Pa okej, dobro je da smo svi zajedno ovde. Pa dobro je, ali izgleda da ne živimo ovde sami. Zašto? Neko hoda kućom noću. Jel pričaš o onim čudnim koracima noću? Jesi ih ti čuo? A ja sam mislila da sam čitala stvarno previše horor priča. Hoćete da kažete da imamo duhove u kući? Drugari, duhovi su nam u kući, molim vas lajkujte. I ne okrećite se. Kakvi duhovi? Obični lopovi. Naprimjer, moja kasica je nestala. Ona je neko od vas. Nema šanse da duh ima iPhone koji se brzo prazni. Definitivno neko od vas. Volim sve da kradem od sebe. Nestala mi je i maska za telefon. I pritom, nakon što sam čula korake, moj ritualni žabac je nestao. Oh, hvala Bogu, dosta mi je kreketanja noću. Možda si ti. Već dugo želiš da probaš žablje nogice. Naravno, zaista mi treba jeftina maska za telefon. Punjač za iPhone. Dođavala, šta ako je moj red večeras? Sad se plašim. Što ste mi ovo rekli? Hej, Ros, da li si ti nešto izgubio? Ne još. Iako nisam našao svoju drugu čarapu jutros. Misliš li da imamo možda nekog čudnog duha ovde? Mislim, to je samo nagađanje. Možda je rakun. Nekako rakun zvuči bolje. Predlažem da budemo na dužnosti noću. Dežurat ćemo na red da saznamo šta se dešava. I kaznit ćemo drskog rakuna. Da, hoćemo. Misliš li da je rakun? Kogo da je, treba mi moj punjač. Kako da postujem slike sa praznog telefona? Ja sam za. I ja. I ja. I ja. Ja ću prva na dužnost. Vola, tako je neudobno šminkati se ovde. Da, imam te. Tako ću te uplašiti sada da ćeš zaboraviti na krađu tuđih stvari. Nadam se da izgledam jako strašno. Šminkala. Mislila sam da je demon došao po moju dušu. Dok ste me udarali, duhovi su nestali. Jesi li se pogledala u ogledalo? Nestali su kad su te videli dole. Nestali su od straha. A to je bio duh, zar ne? Užasno, šta da radimo? Ne plaši se, Zlatareva. Danas sam ja na dužnosti, a ja sam pritom išao na karate. Dve nedelje u prvom razredu. Pa šta, veštine ostaju. Kakav karate, duhovi nemaju tela, ne možeš ih udariti, razumeš? Da? Jesi li gledala Shadow Box? Čoveče, Shadow Box je drugačiji. To je treniranje bez partnera, razumeš? O, neka radi šta god hoće, samo ne palite svetla. Duhovi se ne pojavljuju na svetlu. Šta, ti sad misliš da sam ja glup? Sve delove Shadow Boxa. Udarit ću te. Ko je to? Ne dolazi. Znam sve kung fu tehnike. I karate. I znam taekwondo. Oj. Ja idem do WC-a. Duše, neću te uznemiravati. A sad, kad izađem, udarit ću te. Plaši se moje snage. Odlazim sada. Sada. Idem sad. Da, idem. Pa, jesi uhvatio duha? Pa, svakako. Ali, to nije bio duh, nego velika njuška sa crvenim očima.
očima, narode. Tađavala, to znači da imamo dva čudovišta. Zašto dva? Kate je videla duhove. Gerald je video goruće crvene oči. To su svakako različita stvorenja. Pa šta, je li tvoj karate protiv crvenokog čudovišta pomogao? Samo sam mislio da ću sresti duha. Da, napravilo bi veliku razliku. Raz, gde su ti naočare? Takla su mi ispala. Okej, idem da se igram na konzoli. Googlao sam o vašim čudovištima celu noć. Moj telefon već sam pušta video duhovima. Napravit ću pauzu. Kako da je on bez naočara? Ništa ne vidi bez njih. Hoće da igra igrice. Verovatno vidi. Okej, ko će biti na dužnosti sledeći? Molim vas, ne terajte mene. Okej, ako je toliko ozbiljno, idem ja. Imam napitak koji može da otera bilo kog zlobnog duha. Znate? Ali mislio sam da ti prizivaš zle duhove. Ako ih prizivam, moram biti spremna i da ih oteram. I ako se neko pojavi danas, poslaću ga u pakao. Jasno? Lorem ipsum dolor sit amet. Lorem ipsum dolor sit amen. Lorem ipsum dolor sit amen. Lorem ipsum... Imamo li novog demona svaku noć? Koga da si? Ne možeš da izdržiš moje čini! Lorem ipsum dolor sit amet. Lorem ipsum dolor sit amet. Lorem... A šta da radim ako mi čini ne prorade? Ova je najsnažnija. Okej, idem kao što me je baka učila. Oh. Nestani! Oh, ovo je užasno! Ludim od straha, prvo duhovi, crvene oči, onda dug DJ-a! Ne mogu da verujem! Pa čak ni čini nisu uplašile! Zaista ne znam šta mu treba! Elenina čini ne plaše nikoga! Sem prolaznika na njenom ulazu! Sada ću prizvati duh bake i sažalit ćete, verujte mi! Devojke, ne svađajte se! Ja, kao čovek od nauke, iako ne verujem u duhove, i dalje verujem da zajedno ne možete pogriješiti. I ukratko, večeras ću ja lično biti na straži i ako primetim nešto, pokušat ću da nađem naučno objašnjenje za to. Jel se slažete? To je to! Neka te nauka čuva onda! Kiros! Šta? Hoćeš li me, molim te, čuvati noćas? Bojim se. Ali ti ne veruješ u sve ovo. Pa nikad ne znaš, stvari se dešavaju. A šta da radim ako se nešto desi? Pa ti si sigurno hrabar i jak. Sigurno sam da možeš da se rešiš bilo kog čudovišta. Okej, važi. Hvala, hvala, hvala! Ali neću biti sa tobom. Biću gore, igraću se na telefonu. Ako se nešto desi, ti me zovi. Hvala svakako. Ne, kao što sam obećao, ali prešao sam sve levele u novoj igrici. Kako si ti? Tiho, kao i očekivano. Možda je svetlo... Idem da spavam. Kako to misliš, nikog nije bilo? Apsolutno! Možda nas je ostavio na miru. Možda su ga moje čini uplašile. Ne, mislim da bi svemu trebalo pristupiti sa naučne tačke gledišta i čudovište se neće pojavljivati. Okej, dakle, tvoja nauka ne daje objašnjenja šta se desilo prve tri noći? Mislim da može, ali za to nam treba još jedna noć dežurstva. Pa ovaj put mogu ja! Naravno, kad je sve prošlo, budi ti se hrabrost! O, ti mi se javi, odletela si da crtaš krugove kredom! A da si ti bila na mom mestu, pala bi u nesvest od sna i duh bi te pojeo, sigurno! Šta? Ja nikad ne padam u nesvest! Divno, proverit ćemo! Bilo ovde duhovi ili ne, i dalje ne znamo šta se desilo. Ali stvarno neću da se onesvestim. Tako da ću upaliti svetlo za svaki slučaj. Fiu,
Čak i ako neko ostane, ja neću više dolaziti. A sutra neka se razbakće s njima u tami. Već sutra je njegov red. Ova noć izgleda dobro prolazi. Ja ne, urekla sam. Duše, hajde da se dogovorimo. Ako voliš maske za telefon i punjače, onda ćeš definitivno hteti i novac. Uzmi, ja ne osuđujem, samo me ne diraj. Evo, hvala Bogu, izgleda da je priznao. Moram u WC. Ne mogu od straha. Samo sam popila previše soka. O, mama! Ni svetlo, ni pareka nisu zaustavile. Strašno. Ah. Čudovište, Ellen je videla muzičara, a za Tarevo je došao nekakav manijak. Osim ako gospođica skeptik nauke ne kaže nešto. Naravno da ću reći. Dame i gospodo, želim da vam kažem da je Julia Holmes rešila slučaj. Pa govori, nemoj da čekamo. Ti treba da kažeš, dragi... Šta? Koliko dugo već mesečariš? Šta? Nema duhova, čudovišta u našoj kući. Roz koji mesečari vas je sve uplašio. Nenamjerno, naravno. Barem se nadam. Gluposti, kako je to moguće? Vrlo jednostavno. Prvo noć si se umotao u pokrivač i šetao sa njim. Zato je Kate mislila da si ti duh i uplašila se. A onda je bilo crveno oko čudovište. A što misliš da sam to bio ja? Sjećaš se kad si rekao da su ti naočare slomljene? Da, pa. A nikog nije zbunila činjenica da vidiš savršeno bez naočara. Čak si se igrao na konzoli. Primetila sam, ali sam mislila... Šta? Upravo, svakako, sočiva! Pa da, stavio sam sočiva. Rekao si da imaš kul sočiva koja sijaju crveno u mraku. To je obeležje ove marke. Upravo tako. A muzika? Pa rekao si nam da si googlao video o duhovima, tako da si slučajno mesečario sa telefonom. Video sa strašnom muzikom na YouTube-u, jel' tako? Zašto nije uradio ništa kad si ti stražarila? Jer nije spavao te noći. Zamolila sam ga da me štiti i onda je on igrao telefon cijelu noć. O, mama! Šta? Šta? Koga je ubio moje noći? Smirite se, nije nikog ubio. Ne osjetite miris? Ali često jedemo noću. I to ne baš najpažljivije. Ros je prosuo kečap. I počistio za sobom. Dobro, a šta ako grešiš? Postoji jednostavan način da saznamo jesam li u pravu ili ne. A koji to? Svi ste rekli da ste izgubili neke stvari. Punjač, masku, žapu. Moramo da pogledamo ispod rosovog jastuka. Ako nađemo stvari tamo, onda je moja teorija tačna. Oh, wow. Ovo je novost. Kako da znam koliko dugo sam mesečario? Treba da ideš kod doktora. Ne brini, sad se sve može izlečiti. Pa rešila si slučaj, ali jedno pitanje ostaje. Koje? Zašto je od svih uzeo nešto, sem od tebe? Pa, možda je to ljubav. Ne, dođa vola. Ne! Oh!
izbarila je kad si se pogledala u ogledalo. Sada ću prizvati duh bake na vas i zapamtit ćete me. Da, vidjet ćete.